Akcija je uspešno završena, novac je prikupljen. Ovom prilikom obaveštavam organizacije koje su samostalno pokrenule akciju prikupljanja novčane sredstava za Semru, da se očekuju njihove uplate, što znači nema trenutno 70.000 eura na računu, već ima oko 45.000 eura, s tim što smo naglasili da je akcija završena, jer kontaktirajući druge organizacije znamo da su i oni dosta novca prikupili, pa se očekuju njihova uplata. Nadam se da ću naredna 3 dana to uraditi i apel za ljude koji su hteli da nastave ovu akciju, da nema više potrebe, da je Semri, nadam se, uskoro vraćen osmeh na lice, da smo eto uspeli jednu akciju onako da završimo kako treba, i apelujem na ljude koji su odlučili da doniraju, da usmere novac na drugu bolesnu decu, jer zaista imamo dosta akcija humanitarnih. Da napomenem da pre samo nekoliko dana bila je akcija za Dušana, koji to je takođe momak iz Novog Pazara, kojem je potrebno 25.000 eura, i ta akcija još uvek nije zatvorena, znači još uvek traje. Ukoliko želite, možete takođe novac iza njega doneti kod mene u salonu ili uplatiti na žiro računu koji ima za Dušana. Zahvaljujem se od srca svima koji su i ovog puta onako imali sluha i podržali sve nas koji se bavimo humanitarnim radom. Nisam ni sumnjala uopšte u moj narod, jer ja uvek govorim da mi zaista smo jako složni kada je nevolja u pitanju, tako da ponosna sam, i eto, nije ovo moja zasluga, ja kažem da je ovo sve odredba od gospodara, mi smo samo posrednici koji tu njegovu odredbu eto sprovodimo, i zahvaljujem se svim mojim prijateljima, humanitarcima, koji nikada ne pitaju kad i koliko vremena ćemo da uložimo, već su uvek tu za naše sugrađane i naravno i za ljude iz okolnih gradova.